Radi se o tome da se za prodaju koristi pijačni prostor i pijačne tezge, a ne trotoari i kolovozi okolo. Naši inspektori su, kažem, već dve nedelje zajedno sa radnicima komunalca, odnosno dve subote na terenu i te akcije će biti nastavljene, znači i sledeće subote i nedelje će biti naši ljudi na terenu i, kažem, cilj je da se organizuje prodaja tako da ljudi mogu da dođu, da mogu da funkcioniše i ovaj pešački saobraćaj, tako kažem, i dostava vozila, a za sada ima dovoljno mesta u pijaci, tako da će, kažem, ponavljam, biti kontrolisana i sankcionisana svaka prodaja van pijace. Da li već bilo kažnjavanje? Ne, nije bilo, mogu da kažem, mi smo imali prve nedelje preventivnu akciju, znači čak su deljene obaveštenja svim onim prodavcima koji su bili van pijace i ove i prošle nedelje stvarno nije bilo nikakvih problema. Kolike su inače kazne? Kazne su za fizička lica 5.000 dinara, za preduzetnike 15.000 dinara.